usmerjeni. Evo ovako, neočekivano. Bio ti je jedan mladi prodavač. I taj mladi prodavač već mjesecima pokušava da dobije termin u jednom poduzeću od kojega zna da ako tamo dobije taj nalog, da će da napravi odjednom 80% od prometa koji mu je potreban. I nikako da uspe, uvijek sekretarica ne pušta ga da čuje šefa kompanije. Jedan dan on je došao rano ujutru, pola 8 sati, nazove on i stvarno javi se lično direktor firme. On njemu kaže da hoće da ima termin. Kaže on, dobro, 28. augusta ujutru 8 sati imate jednu šansu. Kaže, super, hvala. 28. augusta u Konstancu, to je jedan grad na jezeru Bodenze, održava se jedno velika žurka. Znači, pale se rakete, to je luda kuća da dolazi iz cijele Njemačke ljudi. Znači, nema hotela. A on dolazi čovjek 300 km, znači moram u hotel da bi prenoćio. I on dođe na ideju da uzme sobu u Merzburgu. To je jedan gradić, malo dalje, ali tamo voze trajekt i svakih 30 minuta, znači on kaže, dobro, mogu ujutru da sednem u trajekt i dođem u Konstanc, idem na termin. Super stvar. Znači sad taj mladi prodavač dođe tamo u hotel, raskomotio se, on legne u krevet i onda razmišlja ovako. Kaže, joj, kako ću ja da uspijem da dobijem njegovo poverenje, da mu budem simpatičan. Aj nekako, mislim da sam ipak dosta i dovoljno simpatičan, nekako ću to da uspijem. Kako bi ja mogao da ono stvarno probudim neki interes, da mu dam neku perspektivu, nešto što ga mani? Pa dobro, aj nešto će biti da štedi novaca ili da će biti dostava neka brža, nešto će mu pasti na pamet. I onda moram ga pitati neke stvari o tako. Znači, kako je to bilo još jedan put pitanje, to je bilo otvorena pitanja da postavim tako, otvorena pitanja. Mogu i sugestivna, a mogu i možda nešto da bira, znači ja njega dosta stvari da ga pitam. I onda nekako moram da izvršim neku čarolju, tako, znači da mu prezentujem moj proizvod na jedan način da bi ga dirnulo ne samo racionalno, nego i u jedno i emocionalno. Znam ja moj proizvod i to će nekako da ide. Nadam se samo da neće da dođe sa nekim prigovorima, nešto da kaže da je problematično, možda će opet da me stisne na ceni, da će da gubi možda moj dobit. A nekako će ići onda stvarno na kraju, kako je to bilo kad doćemo do stvarno da dođemo u zaključka, da mi potpiše dole taj ugovor, da naruči, da sam miran. I kako on razmišlja i razmišlja, vrlo kasno on pade u jedan san. Probudi se ujutru i odjednom se ukoči. Nije se probudio na vreme. Van iz kreveta, obucio delo, nema vremena za brijanje. Kofe, ni stepenice dole, preko ceste, skoro ga auto nije zgazio. Trči on, ono raja, ljudi tamo koliko hoćeš, on oko njih, između njih, ovako izbjegava, tuči, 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 kad odjednom se ukuči opet. I vidi trajekt. Odlazi. 30 metara udaljen. Znači, mnogi bi ovdje rezignirali, rekli, dobro, izgubljeno. Propuštena šansa. Još brže,
i trči, stigne do kraja, pa baci taj kofer, kofer leti kroz zrak, pljus u vodu, on za njim u vodu, počne onda pliva, i pliva i stigne on stvarno taj kofer, sad sa jednom rukom, vuče kofer iza sebe i stigne stvarno uhvati tamo onaj reling, prebaci kofer na trajekt i povuče se i tamo padne na pod, mokar do kože, i gore kapetan broda vidi i kaže, moram s njim da pričam. Siđe kapetan dole. Kaže, dečko, ja sam ovdje sad 20 godina kapetan ovog broda. Ovo još nisam doživio. Bilo je vrlo, vrlo važno da stignem. Imam termin. Kažem, dečko, to ja stvarno razumem. Ali jedno pitanje moraš stvarno da mi odgovoriš. Zašto nisi čekao još 5 minuta dok smo stigli? Ono što kontra. E, vi se bar malo smijete, oni juče ovako gledaju, kaže me, svaka čast, pošto ovo kad drmnem u Njemačkoj, ljudi se pišaju. Ja sam mislio da je pogrešan driver, možda ima dve linije, da je uskočio u pogrešnu liniju. Ne, gledajte, ozbiljno. Sve što ovdje vidite, te korake u prodaji, ništa drugo ne znače nego ovo. Sorry. Ja vas molim, ako ćete da pišete, molim vas izađite, hvala. Ništa drugo ne znači nego. Ne radi se o tom da ja skačem u hladnu vodu. Ne radi se o tom da ću da se rascepam. Ne radi se o tom da ja nešto hoću da prodam. Nego, radi se o tom da ću ja tamo da stojim suvereno i mirno i da ću ja da izvršim moj razgovor na takav način da ovaj drugi ne može drugačije nego da će on zadnja potrebna koraka da napravi prema meni i da će da mi otkupi. Jer pogledajte ko od vas voli da ide negdje da mu se nešto proda. I kad negdje idete, što hoćete da radite? U prodavnici, televizori, ne znam šta ima sve, što hoćete da radite. Hoćete sami nešto da kupite, ali tako? Hoćete nešto da izaberete, nešto da je novo. Nešto da je inovativno, nešto, moram da vam ispričam jednu priču. Ima nekoliko godina, tada su bili oni plasma televizori moderni. I ja dobio bonifikaciju u decembru, imali smo novaca onako na živo računu, kažem, ajde naručim. I oni meni to dostave, obise, morao sam da potpišem da ako drnu neku cenu, da sam sam kriv. Znači, televizor tu i sad mi dobivamo goste. To je bio jedan Nemac, veoma škrt. Ja njega vučem, sa sobom kažem, imamo mi televizor. On ovako. Nije loš. Dve nedelje posle toga, mi smo pozvani kod njih. Mi odemo tamo, ja nisam ušao, nisam stigao da skinem cipele, on mene vuče. U dnevnu sobu kaže, moj novi televizor. Pa nije loš. A on... A je veći od toga. Ovo nije štuta, ovo je Srbija. Da, ovo je Srbija. Ovo je